Imate šansu. Ostala je još jedna šansa za vas dve. Kažete mi, hoćete da podelite ako pogodite? Hoćemo, mi smo drugarice, mi delimo sve. Šta znači to delite sve? Jao, da, ne muške, samo pitanje. Orada, Gago, orada. Orada, jeca. Nema Da to nije neki cvet. Cvetić. Cvetić? Gde raste taj cvetić? Pa u bašti. Nije u cvetić. Orada. Pa nije rekla ništa. Otvori usta, Gago. Orada. Orada, nema šaputanja, drage moje dame. Kako gde raste, ne razumijem. Gde raste i koje boje je orada? Orada je bele boje. Nije bele boje. Žute. Nije ni žute. Crvena. Nije ni crvene. Sad nije ni cvet, idemo dalje. A nije cvet. Drvo. Živi u šumi, raste u šumi. Ne znam orada. Joj, pa, čekajte, to je, ajde da pomognemo, hoćemo da pomognemo malo šta je orada, nećemo da pomognemo. Dragana. Ne kaže ona ništa, ne. Ne slušam. Pa ajde, pomozite. Da pomognemo, to je, ima veze sa vodom. Ima veze sa vodom? Znači potrebna je voda, a nije drvo, na primjer, nije cveće. Pa životinja. Ne može biti. Pa kad treba... Da. Životinja? Ne, nije životinja. Nije životinja. Dragana, uzet ćemo ti. Šta ste rekli, šta je? Pomogneš, ti sad čutiš. Orada. Ostavili ste... A ne znate ni vi, a? Znači, ono što Rado daje, šta je to? Ono što Rado daje. Da, orada, na primjer, Rado daje. Pa žena koja daje. Znate dakle neku ženu? Ne znamo. Pa kaži. Pa sme bre, nek nam pomogne, kako sam... Pa idi okolo. Došle su Pa prve... daj, patimo se, mučimo se pola sata, Gago. Pa danas nema ništa bez... Bez muke nema. Pa nema bez muke, ja. I bez strpljenja. Joj, gde ste našli ovako teška pitanja? Pa to je VIP Star Show, jednostavno trudi se ono što su nama naši gledalci poslali da mi to vama pokažemo, prikažemo i onda... Pa nije nam rekla ništa. Nije nam rekla ništa, Gago. Drži Gago, mikrofon, drži Gago. Ne, Grgi, ja ću. Ajmo, djevojke, sad. Lakše mi je da tebi. Asocijacija, ajmo, asocijacija. Ajmo asocijacija. Kaži. Pa jel živo biće neko... Može, živo biće, bravo, živo biće. Živo biće. Orada riba. Sad sam se setila, riba. Koja riba? Sad, ako ne pogodite, imate dve varijante. Slatko voda ili... Sad imate, znači, stvarno. Ne, ali šta da pogodimo? Lela, draga moja, imate dve varijante. Dobro. Stvarno, evo. Znači, hiljadarka je ovdje. Dobro. Da pogodite. Ako pogrešite, nema od toga ništa. Dobro. Znači, evo, pomogli smo. Riba je. Ti bi da uštediš tu crvenu pošto poto. Ne, nego mora da bude pošteno zbog drugih. Znači, ima dve vrste riba. Ima rečna, ima morska. Sad, samo tražimo od vas da pogodite orada, da li je rečna ili morska i to je to. Ako promašite pošteno. Morska. Ne. Jeste to slušate? Ne, ali znam ja. Moj muž je pecaroš, ja znam. Morska riba. Gde je on upecao ovdje na Pa Dunavu nije orada? morska. Ne, odlučite se. Morska. A stvarno sam htjela da kažem morska. Ne, a stvarno sam htjela da kažem morska. Ne, ali stvarno sam htjela da kažem morska. Majke mi. Naš konačan odgovor. Ja za rečnu ribu nisam čula ovako, koja se zove orada. Pošto moji debeli pecaroš. Ne, stvarno, ali stvarno. Dobro, poštovani prijatelji, dragi gledalci VIP Star Showa, evo, zaista su se potrudile, a trud treba vrednovati. I zbog toga, orada, morska riba, ajde nek bude ovo za početak, ali sljedeći put kada budemo došli, jednostavno moramo dati svima šansu i priliku i sljedeći put neće biti popusta. Neće biti popusta, slažemo se. Ali mora malo da se pomogne. Mora malo da se pomogne, tako je, dobro. Drage moje dame, VIP Star Show, nema na čemu. Radili smo crvenu. Pa ne moram da radim sad idem kući. I da čujemo, a podelite to po pola. Ja i ona delimo. To je to. Znači sve može deliti osim muževa. Ne, pa ja sam, šta sad ne taman posla, jesam ja druga žena ili šta? Jesi ti prva žena, ja druga? Znate kako se zove njen suprug? Pa znam valjda, Vladimir. A koje boje kose? Crne. Ako znate sad i Ona koji... voli plave muškarci, ja volim crne. Ali ti nisi kapirala zašto sam ja rekla da je on i moj muž. Zašto? Ja sam njegova druga žena. Po potrebi.